Tatjana Jovanović došla je iz Ukrajine pre skoro 30 godina. U Srbiji se udala i započela novi život. Srbiju su kroz tri decenije zadesile svakakve nesreće, kaže, ali je i ona delila to vreme. Vodi firmu za izradu i prodaju kora u kojoj ima i zaposlene radnike iz Mirićeva. O kakvom se kvalitetu radi pokazuje i činjenica da firma koju vodi postoje već 18 godina, što smatra velikim uspehom. Olakšavajuća okolnost je bila što se srpska sela ne mogu ni porediti sa selima iz Ukrajine. Ja znam kakva su sela i u Ukrajini, tamo nema putevi, tamo je mnogo teži život. Ovde je svaka kuća ima kupatilo, svaki asfalt do same kuće ima, autobuska, železnička, sve je na zgodu. Prosto da, kao da ne živimo mi u selu, nego isto u gradu. Što se tiče Minjića, možda ima neka udaljenija sela gde je transport da je problem. Znači, svuda u Srbiji ima asfalt. Jezik je brzo naučila jer imala svega 20 godina kada je došla u Srbiju, umeđu vremenu izrodila i decu, dobila unuke. Bavi se i pčelarstvom, što radi sa velikom ljubavlju, proizvodi prvoklasni med, jer je 20 košnica smešteno u neteknutoj prirodi. Iako se pčelari žale na ovogodišnji rod, Tanja je imala dobru sezonu. Mi smo ovde jako solidno prošli, da se ne žalimo. Meda je imalo, nije samo bagremov, neka mešavena, livade bagrema, ali uglavnom ima med. I što se tiče meda, ovde je med čist, nije zagađena sredina, daleko smo od grada, od sela. Ovde je jedna lepota za pčele, za pčelari. Nije bilo lako održati se, nisam dozvolila da padnem, nego sam se borila sve ove godine, kaže Tatjana. Pre tri godine zasadila i malinjak, ali sve to ne bi bilo moguće bez pomoći porodice. Srbija je za nju domovina, a nostalgiju za Ukrajinom savladava internetom.